Pozdrav svima, ja sam Antonio, a vi gledate prvi u nizu videa naše edukativne serije o vještinama komunikacije. Komunikacija je akt, odnosno proces deljenja informacija. Ona je zajedničko iskustvo onih koji dele sadržaj između sebe. Pri komuniciranju sadržaj se prenosi u vidu poruka sa određenim smislom, odnosno značenjem. Možemo reći da je cilj komunikacije razumevanje smisla poruka od strane onih koji učestvuju u procesu iste. Interpersonalna komunikacija je komunikacija licem u lice, pri čemu poruke mogu biti verbalne i neverbalne. To znači da je bitno ne samo šta je rečeno, nego i kako je nešto rečeno, odnosno šta je to što prati izgovorene reči. Gestikulacija, ton, boja glasa i sl. Za komunikaciju je bitno da bude fleksibilna. To znači da je u skladu sa kontekstom i zasnovana na izabranim životnim vrednostima individue, pri čemu je kontekst specifično situacije u kojoj se nalazimo, okolnosti ili setting, a vrednosti ono što nam je bitno u životu, na čemu stojimo i na čemu bi trebalo da zasnivamo naše ponašanje. Fleksibilna komunikacija je efektivna i predstavlja jednu od najznačajnijih životnih veština koje čovjek može razviti učenjem i treningom. U svakodnevnoj interpersonalnoj komunikaciji susrećemo se sa različitim ljudima od kojih svako ima sopstveni stil komunikacije. Neki od tih stilova čine da počnemo da se povlačimo u sebe, dok drugi u nama bude agresiju. U principu postoje 4 različita stila interpersonalne komunikacije: agresivni, pasivni, pasivno-agresivni i asertivni. Svaki od ovih stilova ima određene karakteristike. Osoba agresivnog stila komunikacije govori glasno i napadno, ne sluša sagovornika, prekida ga obraćajući pažnju isključivo na sopstvena osjećanja. Svoje rečenice uglavnom počinje sa ti, iskazujući svoje nezadovoljstvo prema postupcima onih sa kojima komunicira, a ne prema problemu. Ti bi trebalo da znaš da ja to ne volim. Nije tačno to što si rekao. Nemaš pojma. Moraš ovo da završiš, inače ću te otpustiti. Pogledajmo sljedeće situacije. Vaš šef ne voli da mu se daju bilo kakve sugestije. Vi pokušavate da mu ukažete na potrebu da se nešto promeni na novom projektu koji radite, a on vam se obraća rečima: što imaš ti da meni sugerišeš, ja sam ovdje šef i od kada je tebi posao da misliš. Ili zamislite da trenirate košarku, a na tribine vam je otac ili možda trener koji vam se obraća rečima: imaš li ti malo mozga? Kako te nije sramota? Nećeš ti meni da se baviš košarkom, ne umeš ni da šutneš loptu na koš. Izbacit ću ti iz prvog tima. Za razliku od osobe agresivnog stila interpersonalne komunikacije, osoba pasivnog stila komunikacije govori tiho, sa spuštenim pogledom. Ona često izbegava raspravu, bitno je šta drugi misle i osjećaju. Sopstveno osjećanje stavlja u drugi plan. Primećuje se nedostatak samopouzdanja. Pre nekoliko godina razgovarao sam sa jednom prijateljicom. U razgovoru o određenim temama je imala svoj stav, ali kada bih ja izneo svoj, govorila bi da sam u pravu bez branjenja svog stava. To se dešavalo i u slučajevima u kojima su moji stavovi bili prilično ili sasvim različiti od njenih prethodno iznesenih. Osoba pasivno-agresivnog stila komunikacije ima sarkastične primjedbe, retko iznosi svoje mišljenje i ne preuzima odgovornost za stvari koje radi. Zamislite da ste u društvu partnera sa kojim ste na ručku u restoranu. Na vaše insistiranje da ćete vi platiti račun, on vam odgovara sa sarkastičnom bojom glasa: neka ja ću. I ovako je danas moj red da platim ovaj ručak. 4. stil komunikacije je asertivni stil interpersonalne komunikacije. Osoba asertivnog stila izražava svoje misli i osjećanja na jasan i adekvatan način uz uvažavanje prava i potreba sagovornika. U verbalnoj komunikaciji je direktna. Koristi ja rečenice: ja mislim, ja osjećam, ja želim da čujem šta ti misliš i osjećaš i možda obe naše potrebe mogu zadovoljiti. Asertivni šef, za razliku od agresivnog, u situaciji neslaganja sa kolegom izražava svoje mišljenje, zauzima se za sebe i postavlja granice. Ukoliko se kolega ponaša neodgovorno u obavljanju svog dela posla, jasno mu ukazuje na to.
Ne radi posao umjesto kolege, već sad dejstvuje u poslu onoliko koliko je to u skladu sa ulogom koju ima. Imao sam slučaj sa kolegom koji me zamolio da mu dam neke informacije u vezi sa izveštajem koji je trebalo da sastavi. Informacije sam mu prosledio mailom, ali pošto mi nije ništa odgovorio, pozvao sam ga da proverim da li ih je primio. Kada sam ga pozvao, zahvalio se na informacijama, ali odmah i zatražio da mu ja sastavim taj izveštaj, jer on to ne zna. Rekao sam da ću mu poslati izveštaj koji sam ja ranije sastavio, pa prema tom uzoru može napisati svoj. Na dalje insistiranje da mu ja to napišem, ponovio sam da ja ne želim da pišem izveštaj umjesto njega. Još jednom sam rekao da će dobiti mail sa mojim ranijim izveštajem koji može koristiti kao uzor da sastavi svoj, a zatim ga poslati kako bi ga pregledao i dao eventualnu sugestiju. Dakle, izrazio sam svoju dobru volju da pomognem, a opet postavio jasne granice u odnosu na svog kolegu. Kom stilu komunikacije vi pripadate? Na tabeli koju gledate predstavili smo stilove komunikacije sa 4 polja. Sada zamislite da se šetate po svakom od ovih polja. Zastanite za trenutak na svakom od njih. Kako se osjećate kad zakoračite na određeno polje? U kom polju biste se zaustavili na kraju? Na kom mestu u polju? Da li na sredini polja ili na granici sa drugim poljem? Da li ste uvek na toj poziciji ili je menjate? Od čega to zavisi? Šta primećujete kada pogledate ova 4 polja ovako postavljena? Da su polja međusobno povezana, da se graniče i nisu isključiva. Rekli smo na početku da bi komunikacija bila efektivna, trebalo bi da je fleksibilna. To znači da biti u asertivnom polju komunikacije je poželjno, ali ne uvek i po svaku cenu. Neki put ćemo se u skladu sa situacijom jednostavno povući iz dijaloga, jer ukoliko se ne povučemo iz dijaloga, bit ćemo kao 2 jelena kojima su se u borbi zapleli rogovi. A neki drugi put ćemo pak proceniti da je bolje da pređemo možda u polje agresivnog stila komunikacije. Kada preći iz jednog stila komunikacije u drugi nije uvek lako odrediti. Osim konteksta situacije, moramo voditi računa da zasnivamo ponašanje na vrednostima koje su nam bitne, da ih poštujemo, pratimo, naravno uvek sa empatijom i poštovanjem svih koji dele iskustvo komunikacije sa nama. Sećam se jednog razgovora pre nekoliko godina sa jednom poznanicom. Prošlo je nekoliko meseci nakon što sam završio školu za trenera asertivne komunikacije. Našao sam se u ulozi kurira, a trebalo je po tetkinom nalogu da odnesem neke fotografije njenoj prijateljici koju sam poznavao. Našao sam je na poslu i predao joj slike onako kako mi je rečeno. A ona je osula paljbu po meni. Šta će meni tvoje slike? Šta me se tiče? Iskreno, bio sam zbunjen. Mislio sam da je postojao neki dogovor, a možda i nije. Pokušavao sam da objasnim zašto sam tu iz asertivnog polja komunikacije. Međutim, bezuspešno, a verbalni napad je bio sve žustri. Na kraju sam se ja prebacio i odgovorio iz agresivnog polja komunikacije, obrativši joj se povišenim tonom da prekine da viče na mene, jer to nije moja krivica i da ne znam o čemu se radi. Rekao sam joj da ću slike vratiti onome koji ih je i poslao. Na moje iznenađenje situacija se okrenula. Izgledalo je kao da ta osoba nije uopšte do tad čula sebe. Kao da sam je probudio iz nekakvog sna, počela je da se izvinjava, a ja sam se vratio u polje asertivne komunikacije. Aristotel je rekao, svako se može naljutiti, to je lako. Ali naljutiti se na pravu osobu, do određenog stepena, u pravom trenutku, iz ispravnog razloga i na ispravan način, to nije lako. Dakle, biti asertivan je u redu, ali ne uvek i po svaku cenu. Još jednom, fleksibilnost komunikacije postoji kada se ponašamo u skladu sa kontekstom, poštujući sopstvene vrednosti, ali i sagovornika. Hvala vam što ste ispratili ovaj video. Ukoliko vam se dopao, molimo vas da podržite naš kanal tako što ćete ga pratiti i dijeliti naše radove sa prijateljima. U sljedećem videu govorit ćemo o asertivnim pravima i asertivnim dozvolama. Definisat ćemo ih, a zatim i govoriti o njihovoj upotrebi u svakodnevnom životu. Za više informacije o našem projektu, iskustvenim radionicama u kojima možete učestvovati, posjetite našu Facebook stranicu. Hvala!